Niš je kao trener predvodi Nenad Laratović, koji je bio na čelu stručnog štaba Vojvodine pre nekoliko sezona. Ostavio je dubok trag u Novom Sadu, jer kada je napuštao klub, Vojvodina je bila na drugom mestu. Stekao se utisak da mu nije svejedno što Novosađani nemaju dobre rezultate, a posebno je podržao rad mladog kolege Radovana Krivokapića, sa kojim je nekada igrao u Crvenoj zvezdi. Evo, zamolio sve novinare u Novome Sadu da podrže mog kolegu, jer jednostavno biti hrabar i diviti se što ima toliko mladih igrača, a ni izaći u Evropu, to nije dobro, ali je dobro za njega što je toliko hrabar. I ovakvog jednog momka hrabrog treba da ostavite u klubu. I vi mediji da stanete iza njega i da ga podržite, a ne bravo, hrabro, mladi, sa mladima, ne može se napraviti rezultat, s mladima Vojvodina ne može igrati Evropu, a Vojvodina mora da igra Evropu. I Vojvodina u svom timu možda ima dva do tri mlada igrača, sve ostalo mora da bude iskustvo, jer Vojvodina sledeće sezone po tradiciji kluba, po Novom Sadu, po ambicijama mora da igra Evropu. A sve novinare, vas molim iz Novog Sada, da jednostavno momku date podršku i jednostavno je bio toliko hrabar, da mu omogućite i sledeće sezone da vodi fudbalski klub Vojvodine, a ne bio si hrabar, pogini hrabro i da te oteramo i onda ćemo posle toga da stavimo dva, tri mlade igrače, iskusne igrače, onda će taj neki trener da uvede možda Vojvodinu u play-off, a ti krivi, ajde sad ti svojim putem, pa idi trener tamo neki drugi klub. Eto, to je toliko što se tiče mog kolege Krivog, jer je stvarno sjajan momak i sjajan trener i zaslužuje apsolutno šansu i sledeće sezone da vodi fudbalski klub Vojvodinu. Jer ja Vojvodini naravno od sveg srca želim sledeće godine igra u Evropi. Sezona za fudbalere Vojvodine u domaćim takmičenjima se završava, a šta će se događati u budućnosti još nije poznato. Nepoznanica je da li će klub nastaviti sa starim ili novim članovima rukovodstva. Isto nije poznato da li će mladi trener Radovan Krivokapić nastaviti rad sa prvom ekipom ili će na čelo stručnog štaba doći neki novi trener. Ne zna se ni šta će se događati sa igračkim kadrom. Ko od fudbalera odlazi, a ko ostaje. Sigurno je da ima mnogo onih koji nisu ispunili očekivanja, ali postoje i ugovori koji i onima koji objektivno nisu za ovaj klub omogućuje pravo ostanka.